Svaki građanin Srbije se u određenom trenutku nalazi u ulozi potrošača. Pri kupovini hrane, električnih uređaja, garderobe, planiranju putovanja, potrošač očekuje da robu koju kupuje, odnosno usluga koju pribavlja, ima određeni kvalitet koji podrazumeva pogodnost za upotrebu robe i delotvornost usluge, kao i ispravnost, sigurnost i pouzdanost. U cilju zaštite svojih građana, država propisuje zakone kojima se garantuju osnovna prava potrošača. Evo koja su prava potrošača izražena u brojevima. Dve godine imate pravo na opravku ili zamenu robe, iako nemate garanciju. 14 dana imate pravo da se predomislite ukoliko ste naručili robu preko interneta, TV prodaje, kataloga na prezentaciji ili od prodavca koji se pojavio na vašim vratima. 8 dana je rok u kome prodavac mora da odgovori na reklamaciju. 15 dana je rok za rešavanje reklamacije, izuzetak su nameštaj i tehnička roba, kada je rok za rešavanje reklamacije 30 dana. 30 dana je rok u kome je prodavac dužan da vam isporuči robu ukoliko nije drugačije dogovoreno. Kome i kako uložiti prijavu? Prvi korak je da se obratite trgovcu. Drugi korak je da ukoliko vam trgovac ne izađe u susret, obratite se regionalnom savjetovalištu. I treći korak, ukoliko ne rešite problem, predstoji vam sudska zaštita. Za potrošačke sporove vrednosti do 500.000 dinara ne plaća se sudska taksa. Pitali smo Raščane koliko su upoznati sa svojim pravima kada je reklamacija robe u pitanju. Pa u principu praktično i nisam toliko. Pa radi se o tome da, recimo, ako kupili ste neki uređaj i sada on se pokvario, da li znate šta treba da radite sa njima ako on još uvijek u garanciji? Pa jedino je reklamiram gdje sam kupio, inače drugo stvarno ne znam dalje. Nešto znam, nešto ne znam. Znam i ono što znam, potrošači neki hoće da ti priznaju, neki neće. Ima dosta robe sa prošlim rokom koje mi ne gledamo, pogotovo mi stari koji ne vidimo. Razumeš što su sitni brojevi i ne vidiš da je prošao rok, ali u suštini ne znam prava. Slabo. Ne, potpuno, koja su mi prava, tačno, džabe, nisam upoznat s time toliko. A da li vam se nekada desilo da kupite neki uređaj i da ste prinuđeni da ga vratite zato što se pokvario tokom garantnog roka? To obavezno, šta god sad više nije ona roba što je nekad bila. Šta god ću uzmeš pre garantnog roka se pokvari i evo, napustiš ga. No, odeš, kaže, idi pod garancijom, ne dešeš tamo, tri put ga opralja isto i ne znam ga baciš, nema toga ništa. Jako malo, jako malo. Da li znate? Nisam što pretrano upoznat. O reklamaciji, robe, o nekim stvarima jesam, o nekim drugim stvarima i ne baš. Pa u suštini znam. Možda ne sva, ali... Možete da nam kažete neko? Ukoliko dođe do kvara, normalno garantni list se ponese kod potrošača. Nisam imala problema sa povratkom, tim... Da li ste se nekad susretali sa tim da morate da ste prinuđeni da vratite neki uređaj koji ste kupili, pa... Nisam, to se malo ranije kupovali uređaj i tako da nije sad ova nova proizvodnja. Nacionalni registar je potrošačima dostupan od decembra meseca 2018. godine, ali je za ovu godinu izvršena nadogradnja koja je mnogo lakša za potrošače, a cilj ministarstva je da taj nacionalni registar približi potrošačima.